kockano, ispakovano da je ovo pravo. Ti češće ovako da ne moraš u školu, a? Da. Čekaj, koji ste razred? Ja sam četvrti, ja sam treći. Dobro, i kako se na polugodišnji bio? Koji prosto? Samo jednu četvorku. Ja sam jesno najbolji! Čekaj, čekaj, čekaj! Ti nema ništa bolja od jeste! Saša Ivan! Nema! Saša Ivan! To svaka čast. Nadamo se ove godine prvo. Bravo, svaka čast, svaka čast. Ovaj deo se ruši i spaja se ovde topla veza sa salom. Ovaj deo slačionice se ruši i sve spaja zajedno biće topla veza. I sala unutra će da se renovira. Polja i unutra. Bravo, svaka čast. Investicija je 350 milijuna. Poštovanje, Vanja, drago mi. Ćao. Šta je s rukom? Da, ništa strašno. Hvala ministru što nas je posetio danas. Veoma, naravno, veoma značajno. To je podstrek ovim mladim devojkama ovde i onim dečacima koji igraju fudbal. Da je to naše ministarstvo, odnosno država, razmišlja o sportu u Srbiji. Pre svega, ministar poznaje našu opštinu dobro i danas smo se lepo ispričali i šta da kažem, očekujemo još njegovih poseta. Pre svega, kažem, ciljem da podstakne ove mlade dečake i devojke. Najveći značaj, mislim, bez obzira što ministar uvek donese poklone i što je to veoma značajno, evo, ova hala koja se renovira, ministar nam je doneo kompletnu opremu, znači golove, mreže, koševe i sve ono, da, tako da ćemo imati novu opremu kada hala bude renovirana, ali posebno ističem to da ministar svojim autoritetom, svojim imenom doprinosi da se razvija sport u našoj opštini. Hvala. Mislim da uvek treba isticati primere odlične prakse. I mogu reći da je meni, kada je reč o omladini sportu, lako kada dođem u Pazovu i kada razgovaram sa predsjednikom opštine, jer predsjednik opštine je stavio, ali iskreno stavio u vrh svojih prioriteta i omladinsku politiku, ali i sistem razvoja sporta na teritoriji opštine Pazova. I mislim da je to primer kako i druge opštine treba da gledaju na mlade, kako treba da gledaju na sistem sporta, jer daću vam jedan podatak koji je stvarno za poštovanje. To je da svaka škola ima fiskulturnu salu, da svaki klub ima uslove za bavljanje sporta. Svaki fudbalski teren je obezbeđen, ograđen, sređen, uredan. Svi klubovi imaju mogućnost da besplatno koriste sve sale. Završava se nova hala, ova fiskulturna sala, odakle su naše šampionke u školskom sportu koje su predstavljale državu na svetskom prvenstvu, ali kadetkine su treće u Srbiji. Ova hala gde oni treniraju dobit će do kraja godine skroz novi izgled. Cela škola će se renovirati, a samim tim i odbojkašica i drugi sportisti će dobiti idealne uslove za bavljanje sporta. Tako da, lako je kada se dođe u takvu opštinu i kada možemo da pričamo, kada su rešeni oni siti problemi, kada možemo da pričamo o onim krucijalnim stvarima, poboljšanju celokupnog sistema sporta i jačanju možda onih sportova koji nemaju dovoljnu zastupljenost kako u medijima, tako i na
republičkom nivou. Zbog toga hvala predsedniku koji te kako pažnju posvećuje i manjim sportovima, ako smijemo da kažemo da je neki sport veći ni manji kao što je šah, kajak i drugi sportovi, ali to je za svako poštovanje. Pričali smo o razvoju omladinske politike, odlična nam je saradnja i sa Kancelarijom za mlade. Želja nam je da što veći broj mladih se uključi u rad i Kancelarije za mlade, ali i da uđe u sistem omladinske politike za opštinu koja je najrazvijenija opština u Srbiji, gde je potrebna kvalifikovana mlada radna snaga. Neophodno je raditi i na tom polju da mladi steknu neophodne veštine, da mogu da na tržištu rada budu kompetentniji, ali kada se vratimo na ovaj ovde lokalni nivo sporta, nastavljamo akciju obilaska lokalnih klubova. Smatram da je izuzetno važno da u jednoj direktnoj komunikaciji i na jedan odgovoran način porazgovarate sa lokalnim klubovima, čujete šta su to realni problemi, oni sitni problemi, da bismo mogli na krovnom nivou da rešimo te probleme i da ove divne devojčice imaju još bolje uslove za treniranje. Jer kada vidite salu punu devojčica ovde u Pazovi, onda vidite da je uređena prava stvar i da smo uspeli da motivišemo što veći broj devojčica da se bave sportom, ali što veći broj građana da uđe u sistem sporta, jer bez zdravije nacije, žabana i sve investicije i sva ulaganja, ako ne budemo imali zdravu naciju koja će moći to da koristi. Tako da još jednom hvala predsedniku opštine na gostoprimstvu. Nastavit ćemo da radimo, da pratimo ulaganje u sportsku infrastrukturu, nastavit ćemo zajednički da poboljšavamo uslove za lokalne klubove i da imamo još više ovakvih sjajnih uspeha, kao što je ovde ove divne devojčice su pokazale da iz jednog manjeg mesta možete doći do svetskih rezultata. Ja bih pre svega rekao vrhunski sportista nas posetio, bivši vrhunski sportista, pre ono ministar. On najbolje zna šta je potrebno za funkcionisanje jednog sportskog kolektiva i samim tim ulazak u ovu salu njemu je bilo svakako sve jasno šta je to još potrebno. U svakom slučaju znači njegova poseta našem klubu i verujem da će ovo doprineti još boljem razvoju kluba. Mi se ne žalimo, ne kukamo, ne tražimo pomoć, samo tražimo ono što nas sleduje kao klub, već to dobijamo svakako od opštine i sve to ide nekim normalnim prirodnim putem. Pre svega, opet kažem, poseta vrhunskog sportiste koji je osvojio toliko pregrš medalja je veliki postrih za ovu decu. Jednostavno, motiv da uz jedan kvalitetan rad, uz predan rad, može se doći do rezultata i nije presudno, reći ću vam iz ugla trenera, nije presudno ni vrhunski uslovi, jednostavno dobar motiv, veliki rad i rezultat je normalno, da će doći kao sve toga svega.